Minjao, šta si spremio to za... za ovo društvo? A za društvo spremili da se zahvalimo ovim momcima, cijelu zimu su nas tofkali oni nas i veliko uživanje nam je bilo skijati se pored njih, pa malo da im se revanširamo, da malo zakusku neku napravimo u znak zahvalnosti. Pa, kao i svake godine, tako i ove godine, posle završetka te sezone, družimo se sa ovim divnim ljudima, družimo se sa divnim ljudima posle skijanja i sećamo se našeg brata, našeg prijatelja, našeg divnog sugrađanina koji nas je davno napustio, Andana Mamutovića. On je bio s nama ovde stalno, družili smo se, to je bio legenda Sjenice, molim Allah da mu podari dženet. E, pa, ne bi ga ni zvali. Svete vas, gdje se kreće mi šta ta maska, šta je to? A da rekao, ne ovde me stavim. Šta ne znam. Stavi alkohol da se identifikuje, nema maske skidanja. Nema. Pa onda nek te ne bobano vamo. Ima, ima, evo je. Ema, od evo je. Ima. Ja si rekao da neće. Ovo je dobro, ovo je doktorska. Doktor donio. Ovo je doktor donio. Ma jok, vrije, to mu možda nešto na naočare. Očisti naočare prvo, pa onda gledaš. Ulja tu nas. Hvala puno što ste došli ovde na ovo druženje. Imali smo danas specijalan razlog. Jedan divan gest. Divan gest je ustanova za sport i direktora da se ova staza nazove po rahmetli Adnanu Mamutović. To je pravo. To je pravo. I zvaće se. Mi smo prvo nene inicijativu, Linda se malo pogrešno izrazio. Nije inicijativa ustanove za sport, nego mnogobrojnog građanstva. Da bude... Možda nađemo za sodno, možda neko ljutnju, možda svakom, ali mislim da naš Adnan da zaslužuje jedno ovako veliko hvala od Sjeničaka svih i da je ovo najmanji poklon koji možemo njemu da priuštimo. Ovde od juče, kako sam pozvat na ovo druženje ovde na kraju sezone, da kažemo kraj sezone skijaške ovde na ski centru Žari, jedna od staza predlog je, kažem, građanstva, prvenstveno koju je ustanova za sport i podržala, za sport i rekreaciju, da se nazove po našem dragom doktoru Adnanu Mahmutoviću, opet da izrazim i da kažem da nije ni politički, nego kao građanin prvenstveno kog je cela Sjenica voljela. Znači u buduće pravit se čak i memorijalni turniri, odnosno kupovi, kako već, to ćemo mi u dogledno vreme. Mi planiramo ovde jedan deo, odnosno glavna staza da se nazove po našem Adnanu Mahmutoviću i u dogledno vreme da se uradi jedna spomen ploča koja će da označi sve to i da obeleži i kad god dođemo da pročitamo i da kažemo hvala Adnane Mahmutoviću, doktore Adnane Mahmutoviću na svemu ovome. Ovo je najmanja stvar koju Sjenica može da učini za tebe. Tako da je to ipak jedan gest i za sve druge. Ovo je apel jednoj široj strukturi, kažem, ili od lokalne samouprave, bilo šta, bilo čega da ne dajemo imena, malo ružno da se izrazim, 5. i 9. da dajemo imena naših ljudi koji su zaslužili za bilo šta. Tako, hvala vam na ovom skupu, hvala vam na pozivu, prvenstveno organizatorima ovde. Ja sam juče čuo, dobio sam poziv da dođemo ovde da popijemo čašicu rakije, lupa, mi i omezimo, ali eto, nadam se i svake godine u ovo doba da ćemo da povodom ovoga da posedimo, da se poslužimo. Ako Bog. Hvala. Bravo, bravo. Je to ime njegovo da popijemo. Živeli. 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 Da ga dugo pamtimo.
On je jedan. On je jedan, jedan, samo jedan, jedini. Jedan je bio od nas. Na svijetu nema. Ne postoji, ja mislim. Rekao si prije, ja mislim da delim mišljenje i tvoje i građana i svija. Jer nema neko njega da je za njega nešto rekao. Svi su njega voljeli, cijela Sjenica. Pa, znači, on je uradio i uradio za Sjenicu i pomogao je. I... Prvenstveno nije ovo inicijativa, lupa moja lično, da li je sina njegovog ili Mirka. Ovo je jedino pravo, baš, jer on je zaslužio to. Sjenica je jedna, on je jedan, ali bukvalno on je jedan sam. Više nema takvi ljudi, to ne postoji ko što je bio jedan. Ane je jedan. Aneta nema više, samo je jedan. I mora da se obeleži i mora da se zna ko je bio i šta. On je i voleo ovo, i operisuo se, i došao je ovdje, da pokaže ljudima i da pokaže omladini, da pokaže da može, iako je bolestan, i posle operacije da može, jer on je voleo, on je za Sjenicu živio, Sjenica za njega bila sve. Jedan je samo Ane. To je jedini brat, to može, to je jedini čovjek ovdje, koji može i šta može. I svaka mu čast. I ono što kaže da mu Bog da dženet i ono baš ono pravo što je jedan je jedini. Pa smo seli, pa kaže dovede mu čoveka iz... Eda! Eda! Bile kriti zvani Miki! Živo! Poklonio mi auto. On je azilant iz Pakistana. Poklonio mi auto. Na Mrkova. Na Mrkova. Samo za moju unuku Nova Noća. Hajde, ne bude, hajde. Hajde, ne bude, hajde. Samo za unuku Kemo. Da je živa i zdrava. Mali bra, mali bra, u medrima nesto. Joj, kad je teo, da menjamo mesto. E sad ide jedna pesma specijalna za našeg snimatelja Rama. E, hajde, stvari, ne znam. Ramo, Ramo, druže. Šta ću kući tako? Ramo! Ja. Opa! Ramo. Druga smo, prijatelja jedino, što znači. Na sreći vešena, mafine jedan. Ostaje se, joj! Evo za tebi Ivka! Ivana, Ivana, Ivana,
Jel on to? Slušaj ovo. Jel on? To je njegova pesma. Ha? Slušaj ovo pesmu. To je ovaj, jel? Jes, jel. Slušaj ovo pesmu. Nema te maranice. Nije to. Šao u Beograd, izgubio kriterije. Bez tebe noće, ostanuh ja. Pesmo mu je boli glavu. Dobro je pot. Tuga. Nekakje ovo. Sve ga imam sad. Imam život svoj. Da, to je djavo na dvije noge. Ko? Ovo, to je ovaj što peva, jel? Nije nego onako ovčije tamo, druga kuća. Druga kuća od moje. Miši toga kuća. Evo, samo jednako se digne. Ovo je bogatstvo.